Kad se zovete Borna izje, te su kad ih idu češće su ih iz godine. Mučenik u kašlje, sad za mučenika Teodora Vrčki, prepodne Teodora. Kada to muče moče, ne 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 mora, ne moj moče, on je moj on moče, on je moče, on je moče, no. Njega moče, njega moče, on je moče, no, no, no. Kada je moče, on je no, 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 no. Pa ukašam vam se... Budim. Hvala lepo. Reblja. Ne to... Hvalite to. Ej, Bora, onda ću da kažem da je fenomen Bajga, veruje, ne veruje me, ali mogu da priznam da je fenomen ono zbog... Šta to imaš na... Šta ti da ste prvi... Gledajte tu moja kata crkva. Gledajte moja kata crkva. Kada su se sreta Borna od Pisa. Mm-hmm.
Aber irgendwie ist devet iz Ulkade. 1404. hidžreske godine. I zemljeno se samljeno. Izvijem se, ali avio. Aha, ubaci se mu u taj, u to sandu. Pa na vratu. Ulja, ike, ali udem jedan bih imao, ike, humo. Hvala ti puno, nazića. Sad ću ja siđi da uzmem. Hvala ti. Izvijem. Zapraszam.